Dobro veče ljudi, dobro veče. Nešto sam kliknuo slučajno, rekao da ne pukne sada, izgledalo mi je da sam pojačao na maks, čisto da vas ne zaboli glava. Pitali ste, hoće biti menadžera još, stati sam ja sam poludeo bio kad je u pitanju ovaj save, mučio sam se kao konj, ali sam na kraju uspeo da pobedim, napravio sam ispočetka celu novu taktiku. Znači 4-2-3-1, to je neka formacija koju sam ja generalno volao da igram još od menadžera 2018. Nekom je prijela ta formacija, ne pitajte me zašto i kako, ali jednostavno, eto, to mi je prijelo, trebalo mi je mnogo vremena da razbijem algoritam i da se nekako uvučem, malo sam imao i sreće pa sam se uvukao u drugu ligu. Dosta toga je promenio, u suštini promenio sam skoro ceo tim, tako da ćemo odmah na početku prvo da vidite kakav je ceo tim. Prebacio sam se na mentalitet pozitiv. Pre toga, Lovro, veliki pozdrav, Stevie, pozdrav, hvala Bato puno na donaciji, thank you very much. Savko, dobro veče, Jimmy, Antime, MB, Koske, Predraže, Đošo, dobro veče, dobro veče. E, sad ovako, fora je u tome što sam prešao na pozitiv. Pozdrav iz Ardinjo, prešao sam na pozitiv iz prostog razloga što sam, prebrzo sam primao neke golove i čini mi se da sam možda malo preterao. Malo sam preterao, jer mislim, ja sam navikao tako da igram u engleskoj ligi, očigledno naši fudbaleri i po rejtingu i po svemu ne mogu da se mere, pa čak i u nižim ligama, sa onim najnižim ligama u Engleskoj, tako da sam malo primirio taktiku i dalje sam brutalno napadački orijentisan, ali sam drugačije napadački orijentisan. Kao što vidite, sad s jedne strane imam inside forwarda, s druge strane imam wingera i playmakera i u suštini sva četvorica su napadači. Imam CM koji mi igra napadački, imam deep lying playmakera koji igra defensivno i imam invert wingmene koji su mi i levo i desni napadački orijentisani. Što u suštini, kad malo bolje pogledate, čak i goalman support. Dakle, imam tri futbolera koji imaju defensivne zadatke, imam golmana, ajde, četiri, imam sedam futbolera koji imaju napadačke zadatke. Tako da sam sad napravio balans, u stvari da mentalitet bude da se paze kontri, ali da generalno svi igraju napadački. Dakle, ako ne može milom, onda će da bude silom. Tako da sam malo sve to promenio, čak sam ubacio da rade na tome da se lopta ubacuje u 16-terac, zato imam i tri pozadi futbolera koji su onako dosta ofanzivni, zbog toga imam zbog toga su, da kažem, ajde, svi dosta ofanzivni, svi se uključuju napad, uključujući i Vukićevića kad se protiv kluba koji se malo zatvore. Igramo na kauntere, counter press, znači čim neko malo pogreši, odmah kažnjamo. Zato i sam i postavio ovako da se igra. Dakle, pazim se kontri, ali imam brutalnu tranziciju. To je neka ideja. Tako da, tako nekako sam ja to zamislio i mnogo sam se mučio i na kraju sam izgleda uspeo u svemu tome. Sad ćete da vidite kako to funkcioniše. Tako da, lagano ćemo da krenemo. Tjeri, dobroveče. Srđene, dobroveče. Koliko je igra? Pa ovoliko. Priliki, ovoliko. I može da stane u ovaj kutiju. Aha, koliko je para? Pa nemam pojma, sad će da izađe 23-ka. Neko reče da je sada na ovome, na Prime-u, Amazon Prime-u, može se uzme za džabe. Čak i ako imaš Xbox, onaj pas, ako si kupio, imaš 22-ku i 23-ka će biti besplatna za nas koji to posjedujemo. Tako da, nemam pojma, sad vratno može da se nađe za neki 20-ak evra, ali sad je besmisleno da kupuješ 22-ku kada će 8. novembra da izađe 23-ka. Tako da, to je to. Ne, ovo nije prvo kolo, ovo je već dominiram. Nisam sad hteo da krenem, hteo sam da testiram taktiku, vidim da li moraju neki tvikovi da se rade u drugoj ligi. I nisam radio nikakve tvikove, ne, nije uopšte, nije prvo, ovo je, mislim, četvrto kolo, ne. Imam 12 bodova. Ovo je peto kolo, ispao sam sad od Zemuna na penale u kupu, što me apsolutno ne interesuje. Imam 4 utakmice, 4 pobjede sam vezao, tako da bez ikakvih save-ova, naravno. Kažem, ovaj put sam, ne želim da se nerviram. Znači, i pritom počinjem tek, uopšte ne znam, videli ste kako sam prošao sa algoritmom, tako da
sad sam odigrao 4 utakmice, sam pustio ovako vezane pre streama i sve je bilo dobro, čak i sa Zemunom je bilo dobro, izgubio sam na penale i igrao sam sa timom u full rotaciji. I to sam primio, tipa gubio sam 1-0, pa sam preokrenuo na 2-1 i onda sam u 92. primio 2-2 i onda sam tipa u 6. ili 7. penal seriji ispao, tako da nije ni bitno, apsolutno nisam igrao sa prvim timom. A s druge strane sam tamo mogao da ispipam i fudbalere koji su potpisali za mene, na koje mogu da računam, na koje ne mogu da računam, tako da mi ta utakmica dobro došla i za takve stvari, da znam na koga mogu više, na koga manje mogu da računam, jel? To tako ide. Ne. Dobro, Metalac, ajde. U gostima, nema veze. Hvala Bato, hvala puno. Iš. Novi Pazar vodi. Ej, pali se u drugom. Javor je ispao opet iz lige, kao što vidite. Imam novog napadača. Pozdrav Vesa. I oba brutalna. Ej, ovo je mislim treći penal koji mi je do sada svira. Ja mislim da je treći penal koji mi je svira. Odmah, znači mala greška, odmah se plaća. Odmah se plaća, svaka greška protiv mene sada. Novi Pazar ispao u drugu ligu. Ispao je Voždovac, Javor, Novi Pazar i ne znam ko još. Regan igra ovde. On beš igra u Čuki. Ne, ja Zvezdu čak nisam ni gledao. Šta ti kažem, SM, do reči. A za kijeve možeš, Bato, naravno, ali za opremu ne možeš zbog carine. To je jedino. Vidi, Bato, ja tebi mogu da pošaljem u Hrvatsku, ali ne mogu da ti garantujem da ti neće naplatiti carinu. Znači, ako budeš osvojio nešto od ove tri stvari, ja nemam problem da ti pošaljem, ali nemam pojma kako će hrvatska carina to da tretira. Edinu sam, sećam se kad smo delili igre, Edinu sam poslao za Bosnu, disk do duše bio u pitanju, i malo je duže čekao, ali nije platio nikakvu carinu. E sad, da, otvorit će ti paket sigurno na granici da vidiš šta je, to budi siguran ako osvojiš. E sad, da li će da ti naplate ili neće da ti naplate, to ja ne mogu da ti kažem. Što tehnički ja mogu da ti pošaljem, to nije nikakav problem. Ali ti kažem, što se tiče carine, ne mogu da ti garantujem da li ćeš da je platiš ili nećeš. To već nije do mene. Ja mogu da pošaljem i da platim poštarinu. Ostalo je posao na tebi. To ti isto i kad mi ovde recimo iz Srbije naručim recimo, ne znam, majice iz Irske i platim i karticom i onda mi dođe još 10 eura da platim carinu. Eto. Biće giveaway Thierry sledeće nedelje, o tome ću pričam malo kasnije. A i pričat ću u vestima sutra. Jao, za malo. Tamo i vidite moje nove futbolere, s obzirom da sam dobio mnogo novih futbolera. Dobri ste. Vidi, Bato, i kod nas je fora da do 100 eura se ne plaća carina, ja naručim majice u vrednosti od 30 eura, ne, 50 eura i oni meni naplate carinu 10 eura. Eto. Znači, to je bukvalno njihova dobra volja. Ja mislim, vidi, lupam, sad dobiješ recimo tastaturu, ta tastatura košta negde oko 100 eura. Sad oni mogu da ti lupe carinu i mogu da ti ne lupe carinu, tako da ne znaš da ti kažeš. Pozdrav Renato, dobroveče. Kaže, ja da ti garantujem ne mogu. Prvi.
prvi sam SM, četiri utakmice sam odigrao, sve četiri sam pobedio. Jedino sam izgubio sad u kupu na penale, ali dobro, bože moj, šta sad? Kupi, koga boli ovo za kupu. E, nešto moramo da menjamo. Ko mi je failovo? Neko ima 6-3, vidio sam te. Nije, DL, zašto mi on failuje svaki put? Nikola ili... E, Nikola Todorović mi se recimo pokazao jako dobro u utakmici protiv Zemuna. I naravno sad ću da mu dam šansu. Tako? Tako je. Uf, ne volim ove kornere. Viktor Alvarez. Dobar sam. Renato, hvala na pitanju. Kako si ti? Da, upravo zbog toga, Vato. Upravo zbog toga. Kako ovsi, sudija? Demand more. Vidi Amr, opa, on loš odigrao. Pa to od njega nisam očekivao. Prebre. Denis Ahmetović se pokazao isto super, njega sam doveo iz Novog Pazara. I Selaković isto failuje. Evo ga, Joba! A, mislim da ima. Mislim da ima. Ali ne znam koliko. Imam jednog, bro. Ne trudim se da dovodim strance uopšte. Što je najgore od svega, ovaj Andreja Lazović ima super kao rating i sve, a čovjek je takav... Panj, brate, dobije 6-1, 6-2. Svaki put kad igra, jezivo. Znači, mi da ubacimo Milovanovića. Milovanović je ono... Deljao dobro u trećoj ligi. Tu su godine iskustva. Za malo. Otiš, noga. Noga. Sad ću vam pokažem koga sam sve doveo, ne brinite, samo se završi utakmicu. Proći ćemo kroz sve fudbalere lagano. Dobre, jedan sa metalcem u gostima, ja sam zadovoljan. Ovde priča malo drugačije, ovde može lakše da se uđe u viši rang. Pet utakmica, 13 bodova, ja sam zadovoljan, tako da sve u redu. Što se tiče fudbalera, sad ću vidjeti ovako. Transfer history. Dušan Babić, on je sam hteo da ode. On je igrao kod mene beka i bio je stvarno super, ali nisam mogao da ga zadržim. Jako je vrhunski fudbaler, ode čovek, gde on ovo otiš? Otiš čovek u Moldaviju da igra fudbal. Što u Moldaviju, nemam pojma. Uhlebljenje u Moldaviji. E, sad ovako vidite, ovo sam sve doveo. Komila, znači ovde ne vidite, samo moment, dolaze mi deca. Ja se izvinjam, sam sam kući, supruga na putu, svi su na putu, ostavili su me samog, samo da znate. E, dobro, evo ja se vratio, sad ću vam pokažem, znači ovde ne možete da vidite futbolere koji su otišli, zašto su, pogledajte, nula sam zaradio para. Svi futbaleri koji su napustili klub, to su videli ste sami da u trećoj ligi imate ugovore samo na godinu dana.
Tako da jednostavno sam ih pustio da odu. Nisam htio da produžim ugovore sa njima. Oni koji su došli, Radnički Novi Beograd, nije iz Novog Pazara došao, je došao iz Radničkog. Denis Akmetović, njega sam doveo, mislim da je potpuno cool. Sad je ušao, zatim Veljko Selaković. On je došao iz Jedinstva, sasvim pristojan fudbaler, ima već dve asistencije, to je u redu. Onda Nemanja Živković, doduše onoga nije lošo, nešto mu ne ide, morat će malo se malo prilagođava. Nemanja Stevanović, njega sam doveo na levoj strani, on mi igra, to mi je levi bek, koji pogledajte, čovjek puca kako izgleda, još ima i 23 godine. Zatim Filip Stanković, njega sam doveo iz Brzog Broda, on je desna strana. Ovo nije loš, kažem, nisam imao puno izbora na desnoj strani, očajno koliko su svi. Ovog sam doveo iz Vojvodine, Veljko Bogdanović za DC, stvarno ono, 19 godina, ali kida, pogledajte, znači ubija dečko kako igra. On je došao na pozemicu. Božidar Veškovac, njega sam doveo iz Dinama Vranja. Dinamo Vranje, on mi igra MC, on je potpuno isto super fudbaler, lepo se pokazuje, igra fino. Zatim Filip Đorđević, njega sam doveo, eto da bi ga doveo, čisto da imam ovde da popunjavam poziciju, tačno nije nešto, u stvari ne da nije nešto, nego onako malo bez veze, ali džabe, ima ugovor na godinu dana, tako da će on, ajde čao. Aleksandar Trajković, upravo sam ga uveo sada kad se ga on može mi pokriva celu levu stranu i stvarno je super, ima 22 godine. Njega sam doveo, zatim Uroš Vukićević, on je doveden u stvari da mi igra DC, ali kaže može da pokriva i ovu poziciju, potpuno je dobar. Zatim, onda sam doveo Nikolu Vasiljevića, 31 godina, on je baš ovako da kažemo iskusni levi bek. Nikola Todorović i on je leva strana i njega sam doveo, zašto da ne, nikad nije dovoljno ljudi na levoj strani, on može pokriva i levo i desno, ja mislim. Igor Spajić, DC, njega sam isto doveo, 24 godine, može da izraste, kažem mu, sasvim ovako pristojnog futbalera. I doveo sam Modu Jube, ili kako god, ovaj iz Gambije, 22 godine, evo, 4 utakmice, 5 golova i jedna asistencija, više nego okej. Okay. Kako se zove, Dene? Stefan Đurić, hoću matori, sad ćemo kucam odmah. Stefan Đurić. E, pa nema, man. Čekaj, Stefan Đurić. Pa nema. Mislim, možda ima, ali ga nema ovdje u menadžu, bez veze. Evo, nema Dene. Nema ga u srču. Nema. Dobro veče, Port, dobro veče. Evo, Dene, polako, pusti se. Evo, kucu sam, nema, matori. Nema, nažalost, nema. Pa ne gledam. Što da gledam kad ću da igram? To mi nema potrebe da se gleda. Ja ne volim da gledam, ja volim da igram. A pritom testiraju na konzolama, a konzole su bez veze. Tako da, da je na PC-u, pa da gledam. Ali na PC-u kad bude bilo i mi ćemo moći da igramo, tako da nema potrebe da gledam. Da gledam i samo da se nerviram, što oni igraju, ja ne mogu da igram. Sad će igra da dođe još malo i mi ćemo da igramo. Pozdrav Nikola. Pa da. A to je klasika kod nas. Pa ne, nisu bez veze, ali nekako, kako ti kažem, brate, igraš Call of Duty na konzoli. To nije igra za konzolu. Ja ne mogu da igram pucačinu sa džojstikom. Znači, to je, nemam pojma. Kao futbal da igraš sa mišem. Ne znam. Pozdrav John, dobro reče.
A i to što imaju PlayStation i ko žive još 2-3 godine, koliko će moći da igraju Call of Duty. Posle ekskluziva. Ajde, zdravo. Pa igrajte Ghost of Tsushima i ostale stvari dok mi budemo pucali. Tako da je to sve u redu. Ajde, on uporno meni gura, recimo, ovde ovoga Uroša Aleksijevića, koji, pogledajte, puca, dečko, je strava. Ali nije strava, jednostavno nije strava. Nije strava. On kad mi tu igra, jednostavno bez veze kad on tu igra. Da. To je to. To je to. Nova utakmica. Pozvel. Dobroveče, dobroveče. Good evening, Nikola. Aman, Dene, tražio sam čoveka u srču, nema ga. Nema. Ukucao sam. Šta da radimo? Nema čoveka. Ako igra na Maldivima, naravno da ga nema. Da je u Evropi, možda bi bio, ali ako je otišao tamo negde, nema ga. Nema i ovde pola fudbalera, kamoli tako neki koji su otišli daleko. Šta ga boli ovo? Prsten će da bude. Pa dobro, naš Call of Duty nekako, mislim, lepo je, ali nekako, nije to to. Nije to to. Ja to ne gledam, John, ja to ne gledam. Šta bi? Ovi ludi, brate, ovi šutirao svom golmanu u svoj gol, brate, kakav car. Šuljagića, ne, Šuljagić je prvi golman, brate, nemoj Šuljagića da mi diraš, brate. Šuljegić, bog otac. Pozdrav pozarac. Ja bi renovirao Ofkin stadion i po hitnom postupku Ofku vratio u prvu ligu. I to bi ubacio Ofku i ne znam, i BSK, a izbacio bi iz prve lige Zvezdu i Partizan. Bukvalno. I sve u Zvezdi Partizanu, brate, od one tetkice što čisti, brate, pa do direktora, sve bi to pohapsi izbaci iz fudbala. Ma lagano, Dejane, nije frem. Kasni stream, 15-20 sekundi, to da znaš. Kamo sreće da je u real time-u, to bi bilo strava. Deri bre, traktoriste! Ajmo! Jao! Jest, Lovro. Prve četiri utakmice imali su tri nerešeni poraz, brate, kad opet loše igraju, baš bez veze. Nisam vidio u petom kolu šta su uradili, ali prva tri kola nerešeno, pa poraz onda. A šta Klop da kaže, brate? On ima pare i sve, pa ne ide, brate. on nema izgovor. Ne. Zašto uvek moram da primim gol da bi ovi moji počeli da igraju? To je realno. Demand more. Jube! Šesti gol! To je to, znači, moraju jednostavno, nisu normalni, moraju da prime gol da bi počeli da igraju. To je nevjerojatno. Gogara, brat, povuku, ali ne ide. Šuljagić, brat. Pa eto, brat, i petog. Znači imaju četiri nerešeni poraz. Pa dobro, bar nisu izgubili.
Aman Stevanović. Šta je bre ovo bilo? I'm not happy. Tako je. Ajde, Bogdanoviću, ne glupiraj se. Dobio 6-4 zašto je kriv za gol. Zato je dobio 6-4. Alo. Daćemo mu šansu se popravi. Mlad je momak. Ovi golmani, kažem, znači u ovoj igri golmanima je dozvoljeno, znači klubovima protiv mene je dozvoljeno da im brani vrhunski golman. To je to. Evo. Bukvalno Jura Koreal, taj fazon. Bore se ovi kao lavovi, moramo da im slomimo otpor, ne vredi. IMT. Drže se. Ne! Tako je. Boga mi jest. Šuljagić brani. Gogić će da mi umre, brat. Koliko je umoran. Tako je, bre. Tako je, tu ga lomi. Nego šta? Idemo ovako. Sad rizikujemo. Šta radim? Rizikujem, ali moram. Molim? Šta je rekao? Aha, okej, okej, okej. Jao, bre, nemoj da me zezuš. Naša glupa pravila, čujem. Lijem nekoga ko je under 21 ovde. Nemam, brat, nemam. Okej, okay, onda nek... Ha, brat, šta ti kažem? Nervozan si, ali moraš da igraš. Što ću ti ja? Moram bonusa da imam. Jao, nemam nijedno dete. Mislim, imam mlađe futbalere, ali... Having a good game, njega neću odiram. Ha, ništa. Drž se, momak. Šta ti kaže? Trpi. Kad se ovako lomi, Šuljagić, brat. Ne, moram da menjam nešto. Vidimo šta ćemo da menjam. Njega nećemo. Veškovića umesto Božić. Njih dvojica zamene pozicije.
To su te izmene koje bi sad trebalo da prodrmaju malo. Ili 3 boda ili 0, nema između. Penal. Ne, molim te, probaš. Joba, brate. Tako je, 2-1, idemo gas, bre. Ne, ja ću, to, znači, jedva čeka Modern Warfare, ali jedva čeka. Suspendo. Što bre? Imam klinci od 15-16 godina, užasno talentovani, ali mnogo su mladi, ono, bukvalno 15-16 godina su klinci. Ima, ali nemam one 19 godina plus, ono, baš samo decu imam. Pa nikakva, pošto treća liga je izbagovana, ona ne postoji u igri, znaš, i onda imaš one regene bez veze i tek sad kad sam ušao u drugu ligu, kao imaš neke mlade futbalere. Ali ovaj, ima gotivni klinec, ali baš oni klineca, ono što imaju po 15-16 godina. Sad ću vam pokažem i to. Ima, baš su mi treneri rekli da imam 2-3, ono, da kažem, ono kao top potential, ono futbalere. Tako je. Prvo žvalav je vozač, pa onda svi ostali. I to ono najjeftinije, ono iz plastične flajke, 2 litre, ono, najgore neko. Pa dobro, isti broj bodova kao Javor, ali to je to. Ma samo ja, mislim, ovde je play-off. Dakle, moraš da budeš u top 8, pa se onda boriš ono za, jel, prva dva mesta idu direktno, a treći i četvrti igraju play-off sa onima, jel, što ispadaju. Dobro. Imamo šta mi još... Ajde da bacim pogled. Kao Musa bi bio dobar, a? Iz Bokelja. Berane. Trajal, napredak. Pa možda i da ga dovedem. Ovo je bez veze. Mislim, dobar je, ali jednostavno, radije bi ga prodao, ozbiljno. Ajde, stavit ćemo ga na shot list. Žarkovo, Radnički, što je i ovaj Orlić. Ne. Ako mi nešto ne treba... Rad, trial, uff. Crossing, to bre. Može i levo i desno. Može. 100 eura! Može! Može. Ovo ću da... Abdula, sine, ako ti kaže da je 6. sveti jasno. Uroš Đokić iz jedinstva.
Pa, realno, ne bi ja više ništa dovodio. Mislim, sad ovako kad gledate, svi su dobri. Sve bi čovjek doveo, ali ne može ni tako. Izvinjam se. A plus, pa ne znam baš. Ajde, stavit ću. Idemo kući sada. S kim igramo? Nenad Jovanović se buni. A da, to je, da. Pa ne znam šta ti kažem, Nenade. Nenade, offer to clubs. Transfer listed. Evo, kapitan neka razgovara, ne znam šta ti kažem. Sad si Jagodić buni. Šta sad ti hoćeš? Šta hoće on? To, lago sam ga da ću da mu dam da igra. Šta radim, moram i time da se bavim. Pa. Sljedeća utakmica kući sa Novim Pazarom. Može. A jao, da, on je na dopingu. Mogu. Ali mislim da sam čak i stavio ispod, mislim da sam ispod svih live-ova stavio, ali ovaj mogu. Sad ću samo da ga nađem ovdje, samo sekund. Ne. Evo. Evo ga. Samo sekund. Evo ga, pinovano. Gde si, Saša? Šuljagić kida na treninzima. Nego šta, vrat. Veljko Bogdanović napreduje. Smederevo hoće da ga dovede, može. Samo neka ide. Zasluži. On će da igra levo. Leva strana. Čekaj, što sam ga stavio, bre? Ima foru, da. Sad sam se zbunio. Ko bre? Okej. Nemoj mi ti distraction in the mix, nego... Kakav derbi, sine, sa Novim Pazarom. A gdje je Novi Pazar ovdje? Pa dobro, ospis. Pogledajte, znači, nikad ne vara, uvek, ako baš uradi to što uradim ja, uvek proverite duplo. Znači, pogledajte kakav kreten. Stavio mi Regena
DL ovde da igra. I onda izgubiš utakmicu i pitaš se zašto. A zato što nisi gledao, zato si izgubio. A, Bože me sačuvaj. Na MR stavio. Bože, Bože. Gde mi je bre? Tako je. Ovo su regeni, regeni, regeni. Joj, neki regen. Bože. Todorović, Stevanović, Jagodić. Dobre. Ja, moram da imam dva klinca. Tačno je, bonusi. O tome nisam razmišljao. Imam jednog. I to je ovaj klinjo. Čekaj bre. Nije valjda me zeznula igra sada. Ladno. Što kaže... E, da, mogu da ga stavim na klup. To je fora. Sad ćemo Regena da stavimo na klup. Pa može? E, je. In the play. E, mora baš da bude u igri. Dobro. Eto, moramo i takvog sad futbalera da kupim. I ćemo da nađem nekog mog talenta, pa ću da ga gruvam celu sezonu. Nema, svi su stariji. E, je. Gde najmanje boli? Stavimo golmana. Evo ga, stavimo 17 gojena i subijem se njim odmah. Sačuvaj Bože, jao. Pa ništa. E, Aleksa Marković, golman moj drugi. 16 gojena. To je to. Pa nek ide život. Ajde. Markoviću... Ovo ti je vatreno krštenje. E. Sad ćemo stavimo klinca. Pa nema veze. Sad ću kupim nekoga, sad ću tražim nekog klinca. U stvari, ne, iz moje škole ću da vidim ili imam nekog klinca. Ne, moji klinci su 15-16 godina, malo. Da, da, moram, moram. Imam klince moje, ali su svi 15-16 godina. Morao sam. Nisam ga izbacio. On taktički sada trpi ovu utakmicu. Ali izdržat će on to, muški. I to protiv Novog Pazara, brate. Odmah sine na derbiju. Jesam, Stefane, dao sam mu, uspeo sam da pobedim algoritam, promenio sam taktiku, ušao sam u drugu ligu, na jedvite jade. Ovaj, i za sada mi taktika stvarno radi dobro. Baš sam je ono, temeljno sam menjao, ne igram ono što ja volim, attacking, o mentalitet, ali zato su mi taktički svi napadači. Znači, jednostavno, ako neće jedno, mora drugo. Jesam. Rad vodi 1-0 protiv Radničkog.
nemoj bre. Kao mladog fudbalera, kao pa dovešemo bonusa na nekoj manje bitnoj poziciji, recimo centarfor. Hvala Stefane puno. Kao ne veze, kao ako već moramo nekog mladog ništa, neka bude centarfor. Kao šta može loše da se desi? Aj, brate Ahmetoviću, znam da si dobar, brate, pokaži da si dobar, ja verujem u tebe da si dobar. Brani, brani. Ko je to dobio 6-4, video sam te. A da, Ahmetović je dobio. Demand more. Ajde, igramo kući, brate, mi se brukate. Uf, dobit će crveni. Dobit će crveni Ahmetović, znači samo da, izgura prvo polovreme. Tako je, Igore! Tako je, Igore! Kao, sreći ljudi, hvala kuha, brate. Ma de, znači, ne, vidio sam Stevie, nisam ništa probao, sam sam na gajbi, supruga otputovala u Makedoniju, tašta i tas nisu tu, moj tata nije tu, nikog nema, sam sam sa decom, a svaki dan i neki majstori dolazi, nešto se popravi, da se vodi na trening, znači sam, brate, sve. I škola, i treninzi sa deca, sve, brate, sve. Dobro stoji, i pritom idu pre podne u školu, ustajem u 7 ujutru. Tako da, ne da ne stižem, nego ne stižem. Au, Ahmetoviću, bre, Ahmetoviću, bolje to mora. Ahmetović dobio... Sad ćemo da menjamo. Iga, Aleksivić se primio na ovoj poziciju. Ahmetović 6-5. E, bojim se da će Fasuje crveni. Da. Having a good game, Ostović. Možda se i primi, možda krene da mu leži ova pozicija. Hajde, Ostović. Čovjek dobio 7-4. Kao ističe se. Nema više kontri. Nema više kontri kosti. E, druži. Sa kontrama je gotovo. Oći, oći. Malo sutra. Igor Vučićević. Pozdrav Bojane, dobroveče. Slomljen je otpor Novog Pazara. U, Aleksivić 8-2. Opa, Marković brani bolje nego Šuljegić. Šuljegiću nije dobro. Uf. DL. Trajković je mlađi, a na mlađima sve to ostaje. Jagodić 6-4, a bunio se što ne igra.
Naravno će Stefan doći. Auuu, Luka Ratković, 2-1. Pa znaš kako ide, znaš kako Lovro ide u Srbiji, odigra se 30 kola, ima 16 klubova. I onda igra se play-off, play-out. Znači, 8 klubova je play-off, 8 klubova je play-out. Znači, moram da budem u tih prvih 8, da bi mogao da uđem u play-off. A onda, od tih 8 igra se još po jedna utakmica. Moram da budem prvi ili drugi da bi ušao da bi ušao direktno u prvu ligu. Ako sam treći ili četvrti, igram doigravanje sa dva kluba koji su ono na ivici da ispadnu, jel, iz prve lige. Malo komplikovano, glupo, ali tako je. Desi Rizu, dobro večer. Jao, bre, prokockali smo 2-0, bre, jaoj! Prerano sam se radovao. To je. Mislim se ovo, koliko gotovo glupo zvuči, ja ću sada da zamenim njega, jako je dobio 8-2, gledajte se ovo. Ajjao, gde si Jocke? Pozdrav Dragane. Previše sebič. Tako mi deluje. Previše sebičan. Potpuno isključio mog napadača. I tako je, bre, Filip Gogić! Kako je ušao, tako ide gol! Desi, bori se! Tako je, bre, brat Gogić. Ignor, bre, beži, bre. Eje. Brain, pozdrav, matori, verovato do 12, zato što moram sutra rano da ustanem, a i moram da pripremam vesti. Kaže, malo mi je nezgodno, duže da mi traju streamovi kad mi deca idu pre podne u školu. Znači, svake druge nedelje mogu da zaginem, jer ako još ova nedelja mi je ekstra teška. Tako da, bit će do 12, ne verujem da ću duže. Mislim, mogo bi, ali onda sam nastradao sutra, ali sam mnogo nastradao sutra. Tako je, Aleksa Kostić. Aleksa Kostić, Milutinović uzeo ženino srednje prezime. Ha, ha, kakav papučar. U stvari, zadržao je svoje i uzeo ženino. Tri lajkova, hvala ljudi puno. Možda. Možda, Tjeri. Ali kako onda ja nemam ženino prezime? A je to pitanje.
Aj Kostić je presedeo celu prošlu sezonu kod mene u mladom timu, zato što nisam igrao sa krilima i čovjek uopšte nije u nijednom momentu mogao da igra, a ja sam ga ostavio. I onda sam počeo polako, ono kad sam krenuo da lomim algoritam, da ga uvodim, ispostavio se da uopšte nije loš fudbaler. Mislim, i nije loš fudbaler, jednostavno mi nije odgovarao na toj poziciji. To je Srđane skroz u redu. Izdominirali smo Novi Pazar i to sa golmanom od 16 godina. Evo ga, Arija Rič, odme je krenulo sve, znači gotovo, to je to, ovo je moj novi golman. Pogledajte, samo izgleda mnogo starije za nekoga koji ima 16 godina, ovaj je lagao. A, prvi smo. Doduše, Javor i ja se jurimo, to je to. Ne, vrate, nema zezanja. Možda mi mentalitet nije napadački, ali svi zadaci su im napadački. Nema, tu sam našao, kao našao sam balans, kao mentalitet im nije napadački, ali svi trčite napred. Tako, ne morate da napadački razmišljate, ali ćete svi da trčite napred. Ove, to je potpuno u redu. E, sad, moramo da dovedemo fudbalera. E, sve ako imamo, sad ćete vidjeti ovako, dev centar. Could become a star player. A potentially slightly better than Uroš Aksijević. To je, oj. 16 godina, AMC. Molim lepo, tehnika 16, brate. Luka, 16 godina. AMR. On ima 15 godina. Pa, ovo su mi najjači futbaleri. Ali pogledajte, sve su deca. Sve deca. Pa rezerve su regeni. Tako da nema. Yes, to mi nije zanimljivo. To mi uopšte nije zanimljivo. Aha, pa to je kod njih najjača fora. Sad ćemo samo naći ovako. Paler. Imamo na short list ili imamo nekog baš mladog, ispod 21, imam. Lazar Pejić, on je igrao kod mene, ali ja sam njega zavalio. Ovo već ima 22. To mi ne odgovara. Ništa, sad ćemo ovako. Pa golmana ćemo gledamo. Da ima između 18 i 20. A nije još šulje bolje. Ovo je baš i nije nešto. Ome se vidi da nije nešto. Spartak, Napredak, Kolubara, Metalac,
svi živi ga traže. Ovo je izgleda neki, ovo je bio kod mene, nekad davno. Ma, sad ću da ga dovedem. Almir Karimanović iz Novog Pazara. Osamnaest godina. Aerial ability. Almin. Pa i Almin je dobar, ali neće ga prodaju. Šta će ga... A mogu i Almina da probam. Almina možemo da dovedemo na loan, ali onda je bez veze. Neću da razigravam tuđe futbolere, brate. Ili će dođeš sad da braniš kod meni, ili neće dođeš uopšte. Probat ćemo njega. Šta je još najbezbolnije da tražimo... Tražit ćemo AMC-a. To mi onako treba. Nema li ima ovde neki talenat? Voždovac? Čuka, Smederevo, Voždovac, Timok, ovo nije loš. Mislim, realno, bolje onda da dovedem nekoga na nekoj poziciji koji mi treba, da može da uleti, nego da dovedem na nekoj poziciji ozbiljno za napadača. Ko baš me zanima zašto ovako loše igramo, ono neki klinac, ne znam gde je levo, već. Gde je broj što sam ga sad vidio? Au, pa je košta, bre. E, njega ćemo da do... Pa šta, njega ćemo na loan. Može. Daj ga za džabe. Može. Može. Možda onaj golman ne dođe. Pa smo u problemu. Možda će da dođe. Čelik! Brate, Čelik. Ja mi... Valjda treba da ima. Čelik. Treba da ima. Evo ga, brate. Neka Čelik Zenica. Kako nema, bre, Karice? Naravno ima. Biljno polje. Brate, kako nema? Sve u redu. Evo ti ga i grb je tu, Haris. Ima igrača? Nema, sve su regeni, nažalost, ali ima. Naravno da ima. Mi smo, bre, ozbiljna firma, bre, kod nas sve ima. A, molim? Naravno, skautiraj, skautiraj! Sve skautiraj. Decline, neću. Sad ćete vi meni da govorite šta ja treba da dovedem. Vi znate šta treba da dovedem. E, ovaj hoće, odlično. Ovo je od u Smederevo, vidimo se. Ćao, zdravo. Šuljegić zapeo sad na treninzima, kako je vidio da se stavio drugog ovoma, pogledajte. Kida na treninzima. A, gledao sam, bekovi su katastrofa, jer jedva sam i ove našao, a i da nemaju 21 godinu. Tu ne da je tanko, nego je katastrofa. Pozdrav Joviša, dobroveče.
Ne. Gde mi je Kostić? Čičić, Božić, Kičević. Tačno sam stavio. Samo sam gledao koga će da uvali. Žeželj ovog je stavio. Pa da li si ti normalan? Ja, nisam ga registrovao. Kakav sam kralj, brate. Ne, Šuljagić, brate, izvini. Ali klupa, buraz. Tako je, kako je. Desilo meni, bre, su meni oni iz Vojvodine uzeli onog deca, brate, kako ga nema? Vlado su mi ga uzeli. Ne vez. Tražit ću novog DC. Jesam nafario. I evo, kidam, brate. Potpuno sam promenio i taktiku i tim i super je. A brate, šta, nisam registrao futbolera. Ti si kriv, brate, Thierry. Požuruješ. Pišemo, Thierry je kriv. Ali ne, naš kako, ne mogu ja nikako da platim carinu. Ovaj, tebi stigne, ti možeš samo da odbiješ pošiljku. I onda ako mi se vrati pošiljka, brate, onda ću sednem u kola, dođem da te nađem, da te roknem, brate. Znači, M dobio je, M još bez obrazlog, vratila se pošiljka. Dobro je pravo. Branić Šuljević. Ne vredite. Zapinja na trenizima, šta evo. Sad ću navedem DC još jednog mladog. Ne vredite vi ništa. Ako ovaj ne bude došao, golman, a i bolje da ne dođe u stvari. Što najgore, on mora, ovaj MC mora da bude u top. Mora da igra. Tako da mi baš nezgodno mi je. DC jedino, ne znam što je, izgleda mi Vojvodina, ja nisam čitao, pošto ono, klikćem samo, izgleda mi je Vojvodina uzela onog što sam pozajmio, ne razumijem zašto. E da, kliknut ću na transfer, baš vidim šta se desilo. Mislim, dečko je igrao kod mene, ne znam. Pa reci, Batu. Lagana prečka. Arsić. Bravo, Kostiću. Kostić je potencijal, brate, za prvu ligu. Bukvalno. Hoću, evo, završi se, evo, Nefario, čim se završi utakmica, brate, vidit ću tabelu. Gde si Đero, brate? Đero, brate, Šuljagić je broj 1, brate, za mene, da se razumemo. Ali moram, neće igra da me pusti. Ne brini, Đero. Ne, crveni! Nemoj Todoroviću, kretenu! Jao, magarče!
Jao. Neću, vrate, neću, nisam registrovao čoveka, ostavite me na miru. Vidite šta ste mi sad napravili. I crveni karton sam dobio zbog vas. Aman, daj gol, viš. Au, Kostić, brat, se povredio. Dalje, realno. Ne, ovo je ona utakmica kad sve krene nizbrdo. To je to. To je to. Još u gostima. Sad nema s kim da igra. Danak neiskustva Todorovića, 37. minut, crveni karton. I to što kažeš, Batu, ima i to svojih prednosti. Šta? Marković brani. Ne, Đero, ne. U Fudbal menadžeru nema građenja stadiona kao onim nekim onim menadžerima gde ono, ne znam, što su bili ne, pre. Ne znam ko je to bio, koji je menadžer bio, znam da si imao varijantu ono građenja stadiona, znam da si imao stadion tipa od pola miliona sedenja, ali bukvalno. Znači, celu Crnu Goru lagano spakuješ na stadion, ovaj, bez ikakvih problema. Evo ga, dokle došlo, kad je Divac počeo po stare dane fudbal igra, pa daj bre. Razvuci Ahmetoviću, razvuci. A ne gradiš ti, možda tražiš upravi, ona, da se proširi stadion i to, ali to nije to. Ono je bilo da stvarno gradiš. Encourage. To je to. A, šutni to ko muško, brate, a ne... Ja primim neki glupi gol sad u nekom 80. minutu, garantovano.
Iš, evo, tako se šutira, brat. Au, ovo je bilo dobro. Vidim u papirima, ne postoji. Pazi, pa nemaju ni opštinu, brate, oni su opština Zvezdara, realno. Ne, znao sam, šta sam rekao? Prema katastru to uopšte ne postoji ni na mapi. Kao, kako ovde postoji nasilje kad mi ovde, kada ni Google oni nije mogu na mapi da pronađete. Nema. Ajmo, vrate, bilo bi jako, bar li... Tačno, kad dobiješ crveni karton, znači, ne gine ti gol u 80. To je nemoguće. Bedak, baš bez veze. Bio sam bolji, celu utakmicu sam bio bolji, ali džabe, vrate. Kad do 30. minuta, brate, igram sa... 35. minuta igram s igračem manje. Kad je moj debil od beka rešio da polomi nekoga. Nisam zaslužio poraz, realno nisam. Padni bre lepo, isfoliraj brate. I'm proud of you guys, ali šta vam kažem? Evo ga, competition. Drugi sam sada posao 8 utakmicu, imam jedan bod manje od Javora, ali eto, nesreća. Nesreća je htela... Daj, gde mi je ovaj čovjek da ga registruje? Čekaj, gde je beše to? To sam zaboravio. Ili... Squad, da, ovdje. Gde mi je ovaj? Evo ga. To je to. Je li to okej? Sad u redu, sad jest. E, da, to sam tad vidim. Ladno su ga vratili.
Pa što su ga vratili? Lepo igru kod mene 6 utakmicu. Čemu je problem? Make an offer. Lon, brate. Nije mi jasno zašto su mi ga uzeli uopšte. Iako se ovo nešto nije bunio. Ovo me strašno zanima. Da, evo ga. Mislim da on... E, Govan, sad, da li da ga dovodim ili ne? Pa ja, sad ste me, sad ne smijem da ga dovedem. Napali ste me zbog Šuljagića, evo, neću ga dovedem. A čekaj, Đero, se stvarno ne zazdaš, znaš čoveka. Na što misliš, Ljubiša, o skraćenicama baš ne znači mi mnogo. Lazar Romanić, sad ću ga naći, ako ga ima. Lazar Romanić. Evo ga ima. Jel ovaj? Lamija. Bežanija, igru Zvezdi. Stvarno? Sad ću da ga stavimo... U Grčkoj igre, čovjek. Pa dobro, ako je to taj. Pada registration, dvijemo su. Dobre. To je to. Svi su registrovani. E, sad je u Lamiji. Eto vi, po ovome u Lamiji. U Grčkoj je. Filip Stanković zapinje, dobro. Stanković, Kostić, Čilić, Joba, Stojković, molim. A to je Klinja što se ga dove, aha, okej. Okay. Božić. Ovo klijent se odigrao kod mene, skroz uke, igra je super čovječ. Evo ga, Šulja, brat se vratio. Ko mi nije na klupi, Todorović je pocrveneo, naravno. Ovo što sam dove suspendovan, brate. Dove sam ga i suspendovan je, brate. Ne, nije. Ovo je bre moj. A ne, ovo je moj, Ukićević. Aha, tu su mi obojica. Evo ga, jedan i drugi igraju u redu.
sad nemamo više problem sa ovaj klincima, rešeno. Evo ga, Šuljaga se vratio, ne brinite ljudi, desi Johnny, super igra, mnogo volim igram ovu igru. Sredio sam Johnny sve i taktiku, sve. Šta da bude pay to win igra, ovo ne može. Desito je sonče, evo cepa se menadžer, brate. Tako je, moramo pokažemo svima da smo mega carevi. Ajde, sad je vreme da pobedite, igrate kući, nemoj se blamirate. Iš. Bile. Ma pokazat ću ti ponovo. Evo samo se završi utakmica ova, pa ćeš vidiš. Ja odmah pokazao. Evo, sad čekaj kraj utakmice, pa ćeš vidiš. Ako mene pitaš. A, Steve je, okej. Okay. Aleksa, treći gol, idemo. Pa ne mora da vraća stream, pokazat ću mu poslova utakmice, nije nikakav problem. Nije, ska problem. Ska problem. Sećam se Božića, prva utakmica prijateljska, kad sam uzeo ovku, pet asistencija, čovjek. Au, brate, kako si ovo promašio, majke ti. Jao, Aksentivića sam ostavio od igra, jao. Dobio on dobru ocenu, ali nije mi on za tu poziciju jednostavno. Ocena zna i da vara. Daš gol, dobiješ dobru ocenu, ali se nisi nijednom vratio za 90 minute, nisi pomogao obrani, ti izgubio 3-1. Džabe mu dobra ocena za gol. Kada nije radio što se od njega traži. A ja od njega ne tražim da mi daje golove. Ja od njega tražim da razvuče DC-ove da krila i napada čim je više prostora. Brate, kako si ovo promašio? Uroš. Ali, kažem, nije on čovjek od kojeg tražim golove.
Uf. Pera. Tako je, bre. Tako je, 3-0. Da, ja dobijam, em što ću dobiti igru od Computer Landa, em što ću dobiti na Xbox Passu, dobijam ove FM. I 22 i 23 se dobija, lagano. Stvarno? Kakav kralj? Brate, taj će da mi brani do kraja života, nego šta? I treba... Ako, beka ošamario. Bekovi treba da šamaraš, brate. Pozdrav, Miro. Dobro večer, dobro se vrate, dobro je. Napravio sam novu taktiku, sve funkcioniše kako treba za sad, dok ne krene sve da se raspada, zadovoljan sam. Vidi, Thierry, da te, imaš Championship Manager za Xbox 360, to je moj sin kupio. Znači, mi smo to stavili na Xbox 360, ja mislim da neki 2009 ili tako nešto. Znači, to je katastrofa, to ne može se igra. Znači, igraš sa džojstikom. Pa, lagano. Samo, lagano. Boga mi, Aleksivić počeo da igra dobro ovde, počeo da daje golove, ali zato mi centar for ne daje golove. MMS. Ne! Ognjen obra... Aaaa, poništeno. Pa mislim imali su 13 godina da poprve nešto, valjda jesu. Ali džojstik je... A koliko je kontroler od Xboxa, Thierry, napredovao do danas? Ha, ni, isti imaš dugmiće, brate. Znači, nema šta staturu na njemu. Ne znam šta je to napredovalo. Uzmi Xbox kontroler od 360-ici i uzmi novi, reci mi šta je drugačije. Sada je onaj kvadratić, malo više kvadratić, x-ić je malo više x-ić. I malo je lakši kontroler. A ako ćemo realno, Xbox 360 kontroler kvalitetniji od ovih novih kontrolera što se pokvare odmah. Ceo YouTube pun videa kako da namestite džogove kad krenu da vam štekaju posle mesec dana korišćenja. Ja mislim da ti, ja realno mislim da za Sony postoji, ne znam, ne pratim, ali koliko ja znam, postoji tastatura, brate, i miš za Sony, to nije problem. Al šta je Thierry napredovalo? Šta je napredovalo? Druže, pa moraš da klikćeš ovo sve. Zamisli, brate, zamisli kad kupuješ fudbalere na Sonyju. Pa ti izađe ona velika tastatura, pa upisuješ imena fudbalera. Pa druže, pa tebi, vrate, treba između dve sezone na Sony u jedno 3,5 meseca, a realnik, vrate, da počneš da igraš. Kažu, vrate, igrao sam
Football Manager 2009 na Xboxu 360. To je umiranje od smeha, bre. Šta, bre, crveni karton? Sti normalan, bre. Bože me, sačuvaj. Ludo dete. Zamisli, vezi, još zamisli oni što igraju, recimo, ona Azerbejdžanska liga, vrate, pa Vili Arašva, lili, vrate, kupiš, vrate, njegovo ime, sine, pokvariš džojstik, vrate. A realno, veće opterećenje na džojstiku kad igraš Football Manager nego Call of Duty. Na tih 10 minut, ali zato, a dobro, kakve veze ima. Ovako će na Sonyu da ti treba ceo život, brate, da pronađeš jednog fudbalera koji ti treba. Znači, klik ćeš samo šta ti scout kaže, brate, da je dobro. Gde si, Srle? Dobro sam. Umorno, ali dobro. E, da, ljudi, da ne zaboravim, sad vas ima dosta na streamu. Tako, tovarite sada kad sam dobio crveni karton. Sljedeće subote, gotovo sigurno, će biti giveaway. Ispunili smo M13.000, došli smo do 13.000 ljudi, skoro 13.100. To treba se proslavi, a i dobili smo neku opremu, videli ste, od Computerlanda, to ćemo isto da podelimo i neke kijeve. Što se tiče sljedeće subote. A što se tiče sutra, danas sam bio vredan. Danas sam uradio recenziju za Metal Hellsinger. Tako da znate. Ide dobro, Zoe. Dobro večer. Tako da imat ćete recenziju za Hellsingera, imat ćete vesti u 11 i Shatterline sutra pucamo. Sutra ćemo 9 da pucamo, Shatterline potpuno je super. Tako da će mislim, to ćemo da igramo mi, ekipa Kamionđije plus još neki drugari koje sam pozvao. Tako da će sutra da bude isto ceo dan zezanje. Dobro, 8 dana, nije strašno. 2 gola. Ajde ga pohvalimo, bravo dečko, bravo! E da, tabela. Tabela, evo ga. Evo je, ne fair je, opet bude, ne bude da se zaboravio, ubije me čovjek. Ovo je na mjestu. Tako da evo. Držim se dobro, 9 kola, drugi sam imao onaj poraz zbog onog odvrtnog crvenog kartona što sam fasovao, ali dobro. Tako da dobro se držim i dalje. Ko je tu još dole, Timok i IMT su na dnu tabele. Vidi, ako ništa drugo, kad ono u čemu si najviše uživao, sada nećeš da uživaš. Znači, kupovina fudbalera, to će sad ti bude noćna mora. Samo noći sada. Ajde, sad ću te stavim da igraš. Bolje da si dao gol, brate. Bolje da si dao gol sada na utakmici. Kukaš što ne igraš. Okej. I to ću te staviti protiv jedinstva. Pa ćemo da imamo. To džabe mi pokazuješ sad sve te futbalere, sve to lepo tebe, ali ništa toga.
I want to praise you like you should. Opa, što? Denise. Denise, mora da se vežba. Možemo, brate, samo treba da je instajera. Ti si iz Ivanjice, brate, meni je Javor ono najdraži klub, brate, kod nas. Mislim, ne računamo Ofku Beograd. Ofku Beograd volim i kao navijam za Zvezdu, ali klub za ono kao koji nije iz Beograda, a tu je iz Srbije, meni je Javor iz Ivanjice. Oni su meni najveći carevi kad sam video njihov Twitter nalog i ono šta rade. Znači, respekt, brate, za njih. Oni su mi najsimpatičniji klub u našoj ligi. Brate. Apsolutno najsimpatičniji klub u našoj ligi. Hvala puno za subscribe, gospode. Brate, greci, kako je to jako, brate. Imaš dres Javora iz Ivanjice. To, brate, to je za respekt, brate. Šta Šuljagić ne može da brani? Šta mu je? E, pa se bude kost. Šulja se povredio, brate. Između 7 dana i 3 nedelje. To su vam lekari. Kao, šta mu je? Pa, nije mu dobro. Možda će da mu bude dobro, možda neće, brate. To dođeš kod doktora sa otvorenim prelomom nogi ovde kod nas, on ti da 2 andola, kaže, lezi 7 dana, to će prođe, brate, sam. To je fazon. On baš ne ide, brate. Šta vam radimo? Evo ga. Uleteo je mlađani Aleksandar Marković, 16-godišnji golman Ofke Beograd. Šta da radimo? Potencijal postoji. Ali, iskreno, imam poverenje sad u njega, onako. Šta znam? Za sada. To je jako neferio, ne baš jako, brate. Biće ovo nezgodna možda utakmica. Moramo da je prelamimo što pre. Inače smo... Idemo s ovim napadača što se žalio. Mislim, Lazović ima dobre ocene, ali prošle sezone kad je igrao, loše je igrao. Najmanje golova je dao. Stvarno, neko... Kad god je bio u šansi, promašio je, brate. Ali ajde, da odmori Stranger. A i ovi moji sine pucaju, gađaju golubove, brate, gore na krovu stadiona. Znači nisu dali nijedan gol, ali su ubili jedno 10 gugutki i 4 goluba i jednu rodu, brate, koja je preletala stadion u tom momentu. Ono. To im je trenutno učinak.
Kako su stisli ovi, sine, zatvorili su se. Samo na kontru igri. Ovo je ništa, ništa, nula, čovjek je nula. Kakav lik, pustit ću ga, neću da ga ubijam u pojam. Pogledajte, nula šuta u okvir gola, što sam stavio ova dva morona da igriju, znači to je to. Ajde, ovaj jedan još i nekako, ovaj drugi. Loš je bio u trećoj ligi, a kao ima potencijal. Bezidejno, sve bezidejno. Samo da ne primimo gol sada. A ne bre, jao! Što sad? I posle kažu grub sam prema mojim fudbalerima. Naravno sam grub. Naravno sam grub zato što je ova igra glupa i ne treba da je slušate uopšte. Treba da radite onako kako vi mislite da je najbolja. Ne onako kako vam igra govori. Nikada nemojte da slušate fudbalere koji se žale, jer obično se žale zato što su najobičnije devojčice koje su se istripovale da treba da igraju. Znači, ne treba da igraju. Nije, osetio sam da ću primiti gol. Znači, osetio sam da ću primiti gol. E, vidim da mi napad katastrofa. Vidim da su mi napadači play katastrofa. Mislim, oni i jesu katastrofa. Gledaj ga ovaj, ko brzi voz. Tako je, penal. Tako je. Brat Gogić, naravno, odmah gol. Juba pada, Gogić daje gol. Znači, njih dvojicu sam uveo. Ja vam garantujem da su to dva najbolja fudbalera koje u ovom ja momentu imam na toj poziciji. I ovaj moj napadac se buni zašto nije dobio više vremena da igra. Znači, ne da nije dobio više vremena, znači, nikad više neće da igra. Znači, bolje da je sedeo na klupi i da je čekao šansu, sada je neće dobiti nikada više. Nikada. Znači, doveću klinca od 15 godine, iz pionira, ću da dovedem napadača, ali ovaj neće videti fudbal. Znači, stavit ću Šuljagića da igra u napad, on neće više igrati u životu za OFK Beograd. Znači, nikada više, nikada. Ovo je vam priča. Ovo je vam priča. To što kukaju fudbaleri, bolje ga prodajte. Ako verujete da ste u pravu, a verujte mi, kad igrate dugo ovu igru, više ste vi u pravu nego što on misli da je u pravu. To budite sigurni. Evo vam jedan najobičniji primjer. Najobičniji primjer. Znači, znam da igra nije u pravu. I kao sad vi menjate samo zato što kao hoćete da vas ne smara, jel? Kao da nemate tu jednu poruku više zato što, znaš, kao pobunio se nešto. Brate, neka se buni. Ako pretera sa tim, prebacite ga u B tim, izbacite ga iz kluba. Aj zdravo. Či vi ste ti koji komandujete, a ne fudbaleri. Kraj.
I to što on ima super rating, šta meni vredi njegov super rating kada taj njegov rating ne znači ništa. Znači jednostavno ne znači ništa. Možda u nekoj formaciji nekog ludila bi možda negde igrao bolje, ali verujte mi da su i za to male šanse. Ovo je priča, Gogić, odmah asistencija. Odmah asistencija, 3 gola, 2 fudbalera. 2 ključna fudbalera. Kako sam ih promenio, kompletno druga igra. Onda vam je mnogo jasno koliko taj napadač ne treba da igra i koliko fudbaler koji generalno dobija dobre ocene guši igru. Znači, ako on odigra dobro, padne neki gol. Ako ne odigra dobro, trpi i on i napadač. Na tome, nekad i to morate da osetite. Da li je dobro to, što, bez obzira što on dobija dobru ocenu, ako vi vidite da vaši napadi nekako ne ide ni u jednom momentu lopta na vašeg napadača i da vaša krila uporno forsiraju na napadača koji ne može dobiti loptu, jer ovaj tamo indijanac stoji i čeka da on dobije loptu da bi dao gol, shvatite da je to fudbaler koji vam više smeta u timu nego što vam pomaže. Jednostavno ja to tako gledam. Meni po defaultu fudbaler koji je AMFC ne može da igra, bez obzira što on tehnički može da igra na toj poziciji, to je fudbaler koji recimo je po meni idealan u tim nekim formacijama 4-4-2 da igra recimo, ili ako ljudi, ima ljudi koji forsiraju, vole da igraju sa lažnom devetkom. To su fudbaleri za to. I sad ko je igrao kladionicu iz iz keca u dvojku uzu pare. Vidimo se Stevie, laku noć brate. Dovedem ga i do, i usput da svratim i do apoteke po Trodone brate. Evo ga, ušao je čovjek, dao je gol i asistenciju. Molim lepo. Molim lepo. Ovo me vam priča. Ne mogu sada da ga maltretiram, neću da mi unosi nemir u slačionicu, ali fudbala videti neće. Sad ću da ga degradiram. E, evo ga. Ja to on beš. Jest. Njega neću da diram, on je kapiten, tako da... Sad će ovaj da se buni, gledajte sad, sad će se buni. Samo ga čeka. Samo ga čeka. Ne buni se. Sad se ne buni. Ja vidite, on meni uporno njega drži. Vi kad pogledate ovog fudbalera, ovo vas prvo prevari. Ovo je prva stvar koja vas prevari. I onda pogledate sve ovo generalno kao ok. I on stvarno jeste ok. A onda pogledate Gogić. Koji, ako malo bolje pogledate, nije nekako bolji, ali meni je bolji. Zato što nije... Ne znam kako to da vam... Kako to? To je jednostavno vremenom. On je odigrao 4 utakmice, 5 golova, 2 asistencije. Jednostavno vremenom osetite
da je nešto drugačije. On ima Vision recimo 13, a ovaj ima Vision 13. Znači, nisu, čak i ovaj nekako bolji. Ovaj, a opet nije. I to je ono što je nekad čudno. Čak i njegova i jeste pozicija da igra to. I jeste advanced playmaker. Ali nekako nije to to kad igra. Ne znam kako to da vam objasnim, ljudi. Evo, sad moramo da menjamo. On je pao u igri. Zašto je on pao? Da, on je ovde. I Živković isto nije nešto. Evo je Lazović, svi on više nikad u životu neće da sedi na klub. On je završio. Igor Spajić, on je klinec, tako da. Hop. Skinem sa trajalom. Može. Trajali spirot. Ja ne mogu SM, jer mi veruješ da ne mogu. To možda kad bude izašla 23 pa da testiram, eto. Da bude jedan save, jednu sezonu, da odigram neki tipa, ne znam, ono... Ne znam, Liverpool, Arsenal, eto, recimo Arsenal, njega nisam vodio 100 godina. Ali, šta znam, pre bi uzao Arsenal, oni su mi draži. Oni su mi zanimljivi. Ali ne volim sa velikim klubovima da igram, stvarno ne volim. Baš ne volim. Igraću sa Aston Villom, to je sigurno, to tradicionalno prvi stream i uvek sa mojim timom za koji navijam. Ove, to može bude zanimljivije. Jagodić ga izlomi, brate. Ubi ga Jagodić. Pa da, zanimljiv imaju tim. Baš imaju jako, jako zanimljiv tim imaju. Ili Manchester United da konačno budu u top 4. Ronaldo, brate. Nikad nisam u menadžeru imao tim u kojem igra Ronaldo. Nikada. Ni Messi, ni Ronaldo, nikada. Zato što ne vodim velike klube, pa ne znam. Tako je! Modo Jubi! Znači, uzima se Manchester United, prva stvar, kupuje se Vlahović. Ha, to je to. Ili najveći mogući izazov, brate, kupuje se... Da se oživi karijera Luke Jovića, brate. To je izazov, brate. To je igrati na hard nivou, realno.
Pa to je to port, brate, to je normalna stvar u menadžeru, to je da poludiš. Pogotovo još ako ti ide dobro. Ako ti ide dobro, baš krenu da ti se povređuje ono ključni futbaleri, ono kao da igra ti namešta, brate. Namešta ti ovaj, da ne može da ti igra. Ili taman ti se oporavi, taman počne dobro da igra, on ti se povredi ponovo. I to uvek ono pred utakmicu. To je neverovatno. Uf, ne bi njih dvojica nikako ne bi mogli zajedno. Pa, da, zato, pa i to je tačno. Pa pazi, u menadžeru je Manchester United kida. To je ono, Matori, toliko si loš da i u menadžeru ne igraš dobro. Reci. Šuljagić mi je povređen, ako ste primetili. Brani povređen. A to u kupu. A dosta mu je, brate. Ja, meni se sviđa šta radi ovaj novi trener. Prvo, Manchester igra bolje, trebalo mu je malo vremena. Baš igraju bolje, vidi se da igraju bolje. I dobro mu je fora. Super si ti, momak. Sve to stoji. Ali, druže, nisi prošao pripreme sa nama i sad ćeš da ulaziš sa klup. Kraj. A Rashford se povampirio. Koji nije loš fudbaler, ali treba im kvalitetniji. Fudbaler. Treba im kvalitetni fudbaler. Ali dobro, njemu sada veliki teret nose ovaj krilni fudbaleri. Stvarno, brate, imaju krila bruka i sramota, brate. Stvarno, imaju ovoga iz Ajaxa što su doveli, brate, dečko kida, imaju Sanča. Čak i ovaj Martial je generalno dobar fudbaler. Njega su propastili treneri, ono. Mada ja njega ne volim, nikad mi se nije sviđao. Čak Rashford isto mi se ne sviđa, šta znam. Meni su Rashford i Martial, ono, tip futbolera, tipa kao Welbeck. Ono, dobar je, ali nešto malo mu fali da bi bio vrhunski. Evo, Aleksić recimo sa Jobom igra odlično. A vidjeli ste kako je bilo kad sam ubacio onog Indijanca. Katastrofa. Pa i to je tačno, Thierry. Ubile su ga povrede. To je isto tačno. Dokusurile su ga u Arsenalu, vrat. Ali dokusurile su u Arsenalu. Pa jeste, Danilo. Ali što kaže i Thierry, znaš, njega su i povrede su ga. Najgori su mi ti fudbaleri, ono koji ono eksplodira na jednoj utakmici i onda pet utakmica ono odigra prosečno, ono. A platio si ga recimo mnogo i sad ne znaš šta da radiš, brate. Znaš, s jedne strane ti ne bi da on igra, a s druge strane te teraju. Ali bukvalno te teraju ovaj, u klubu da mora da igra. I sad šta ti da radiš? Ali, ne sme. Kako su namazani. Ne dio mi da ga uvedem. Stoji, ne dio mi da ovog izvedem.
Evo, Božidare, malo ti da odigraš. Iz Zlatana Ibrahimovića, SM. Reci ti tu kombinaciju. Reci, brate, Messi, Ronaldo i Zlatan Ibrahimović. Znači, ja ti garantujem da bih Zlatan u drugoj utakmici, na sred utakmice, isprebijao, brate, jednog i drugog. I čupao bi im uši, brate. Ali mogo. Znači, ome bi zavrtao uši, a Ronaldo bi... Ronaldo bi, brate, ono, čvrge lupao ovako. Velja, brate, kako golčina. 4-0, trajal, ne znam šta ih je snašao. Ali izjava Zlatana Ibrahimovića, lagano se oporavljam, sve mi je bolje i bolje, pita ga novinar, jeste razmišljali, imate 40 godina, da li ste razmišljali o penziji? Kaže, kada se bude pojavio neko jači od mene, onda ću otići u penziju. Kralj. To je to, kad se bude neko jači od mene pojavio. Erik Cantona, bogotac, brate. Prvi sam, ali Javor ima utakmicu manje. Evo ga. Dobro što sam doveo ovoga. Ispostavilo se kao odlično. 9 utakmica, 9 golova. Pogledajte, to ne ništa. Pogledajte to, ništa. Kad pogledate na prvu loptu, da li bi vi ikad u životu doveli ovakvog centarfora? Ali onda kao malo bolje pogledajte, kao ok, jumping reach, off the ball. Je odličan, composure 15, anticipation mu je 15, znači zna da proceni situaciju, solidno igra glavom, tehnika mu je ništa i finishing mu je 9, brate. Gde si, file? Sad može, sve ok. Ok, aj lako noć. Molim? Dobro, ok, ok, lako noć. Da. Sad ću njega da pustim da igra. On je zaslužio da igra. On je meni prošle sezone super igrao. Dao je 12 golova na početku. Ali, au... Izvini, morat ću opet da ga lažem. Pa ne, već, šans, stavit ćemo nešto ćemo da smislimo sad. Au, nisi vidio koliko je propa čovjek. Propa. Ali ne, već, obeću se. Ubacit ćemo ga u drugom polu vremenu. U, Voždovac, brate. Čekaj bre, ja nisam sa njima već igrao. Znači, nisam igrao sa njima. Jesam. Kad pre, opet sa njima. Nešto nije u redu. Dobio sam ih u gostima, 3-1. Okej. Pozdrav, 1, 2, 3. Odličan sam, brate. Kako si ti? Pa
Pa ispao, brat. Možda su doveli stolicu za trenera, brat. Gde ovaj napadač, ovaj, evo ga. Ti nikad više nećeš igrati. I on nije fit, tako da ni on neće igrati. Aha, ne može da igra protiv svog kao kluba. Počeo dobro ovde da igra, ima 23 godine, neko mi je žao da ga dira. Ja igrat ćemo ovako što ima. Ne, brate, ne, ne, grešiš, brate. Grešiš, brate. Ja ga, brate... Već vidim u borcu iz Banja Luke, vrate, za mesec dana. Pošto borac ove sezone je izvrteo sve trenere koji postoje, vrate, a nemaju angažman, tako što nije nemoguće da i stolica bude taj. Mislim, kad su Pančevci doveli Sivića za trenera, brate, znači stolica lagano, brate, može da bude negde u prvoj ili drugoj ligi. Znači, toga Ivan Adžić doveo, brate, kao... poklopile su nam se ambicije. Druže, a koje su vam ambicije da uništite fudbalski klub? Ne razumem, šta se poklopilo? Poklopile su nam se ambicije. Sivić i Adžić, brate. Koje su to ambicije? Druže, to bi baš želeo da znam. Matori, ako Lalat od njih nije mogao da napravi tim, niko ne može da napravi tim, brate. Nula protiv Voždovca. Ja bih volao, Stevie se nije snašao, brate, Stevie ne zna. Ne vredi, ne može se snaći, brate. Ima dobre futbalere, igra mnogo loš futbal, ja ne znam šta čovjek radi. Sad će Tuchel, brate, da dođe. Zamislite to, brate. Tuchel ili Pochettino. Al tako nema, al brate, nema fudbalera za to. Nema fudbalera, brate, za to. On pokušava da igra ko Klopp, brate. Može nemaš, imaš dobre fudbalere, al ne za to. Njemu treba balans. Znači, Aston Villa treba da se izbalansira. Po meni bi Pochettino njih lepo izbalansirao. Najiskrenije. A Stevie sa streama bi ih pokidao, brate. Ja, zamislite Stevie, Thierry i ja. Da nam daju, recimo, da vodimo Bournemouth. Ja ti garantujem, brate, da ulazimo... da smo u top 6 klubova, garantovano.
Sean Dyche. Sean Dyche bi mogao, da, ja bih volao. Sean Dyche kad bi došao, brate, seo bi na avion, otišao bi u Birmingham. Života mi. Bi Rizu. Sean Dyche bi im legao ekstra. Ja obožavam Sean Dyche, on je jedan od mojih omiljenih trenera. Ne, vrati, ne. Jest, ja obožavam Sean Dyche. Stvarno, on mi je ono, od engleskih trenera najomiljeniji trener. On i trener Sheffield Uniteda. Sad sam ime čoveku zaboravio, da me ubijete. Znam da ćete se vi setiti. De, brate, kuman, ljubim te, nemoj. Nemoj, molim te. Da. Ali onaj Sivić i Stolica, brate. Znači, ljudi zalutali u fudbalu. Ali bitno je da su se Siviću i Adžiću poklopile ambicije. Meni je žao ljudi iz Pančestera, ali vrati, šta li im radim, vrati. Nemoj bre, se ko u Kejta, vratio se Voždovac. Mogu da menjaju Rizvo, trade da naprave. Što najgore, Rodgers je dobar trener, ja ne znam što se dešava, vrati, sa Lesterom. Ja mislim da jeste Weidler. E, da. Pa Potter je, ono, bukvalno napravio taktiku iz menadžera, brate. Znači, ono... Pa vidi. Trenutno kad pogledaš na tržištu, imaju Sean Dyche, brate. Ne treba da razmišljaju uopšte. Znači, u ovom momentu oni imaju trenere koje mogu da dovedu. Bez većih problema. Mogu da dovedu Sean Dyche-a, mogu da se zalete da daju ozbiljnu lovu Pochettinu. Da, Tuchel verovatno ni ne bi hteo tamo da ode. Ali, znaš kako, mislim, na psihološkom nivou, zamisliti se da ovo, koliko god da je Brent Rodgers dobar trener, svi znamo da je dobar trener, ali zamisli sad ovo, tvoj klub je u krizi, daješ otkaz treneru i dovodiš trenera koji je zadnji na tabeli sa svojim timom. Znači, znaš, na psihološkom nivou moraš da digneš tim, a ne možeš da ih digneš sa čovekom koji je trenutno u tvojoj ligi posljednji na tabeli. Znači, realno gledaš, gori od tebe. Pa nisu. Realno nisu. Mada Pochettino bi, znaš šta, Pochettino možda više što se priča navodno kao da bi Conte u nekom ludilu mogao da preuzme sledeće sezone Juventus. Ja mislim da Pochettino se potajno nada i želeo je da pređe u Manchester. Ili eventualno da se vrati u Tottenham. Vidiš da je išao u Španiju, tamo koketirao i ovo ono. On je miran trener. Pochettino je ono radnik, ono ume da napravi, samo mu daj malo vremena. Ne, Stefane, neću majke mi. Izvini. Prijatno ti bilo, slobodno možeš da jedeš, nećemo da pričamo ništa gadno. Odmah ti gaži.
ja se izvinjam za prošli put, ali bio sam isprovociran, morao sam da odgovorim, ja ne znam, ne bih da neko nastrada. Da mi ispucamo odmah pre nego što kreneš da jedeš. Budemo gogaru brata. A ne, mogu sad da ovoga... Filip Đorđević ili Denis? Denis. Tri izmene u 70. minutu. ne, sve u redu, Stefan, izvini. Ne, ti izvini. Si kao, pričamo šuljima i ti seš kao, a brate, gde sam seo da jedem? I gde ti stream i kud sam upalio? Gde je taj unsubscribe? Evo ga, unsubscribe. Kakav čovek, upropasti mi. A vruća gibanica, brate, ovo je priča. Nemoj Srđane. Nemoj, molim te, pusti Stefana da jede. Stefan poranio sa doručkom. Ne, 3-3, no! Ne, 3-3. Ma idemo, duj. Jao, vratio se Voždovac. O, Voždovac je treći. Ali bez veze, nismo iskoristili priliku. Vodio sam 2-0, vrate, i 3-2. Sad još i kad izgubim. A šulja ga, brat, rani povređen, brat. Kao tek se sad provalio. Da mi golman ima polovljenu ruku, kao, nisam trebao da ga stavim da brani, baš je glup. Kao, ali to pokušava kao već mesec dana da ti kaže da nije frka, neka brani neko drugi. Kao, malo mu je teško da navuče rukavicu preko gipsa. Kao, brat, trener je rekao da mora. Čeka da pronađe posao, pa da ne mora sam da se nudi. Ja kapiram da su Ole Gunnar Solskjaer dok je bio trener u Manchesteru, ono ćebovali, vrate, kad su bili na gostovanjima, ono. Nemojte. Znaš, ceo fazon. Pala suspenzija, lagano.
Kakav gol u drugom minutu, šta je bre? Ide, sine, ide. Dobro veče. Kao da neće gol sada odjednom da daju. Što nije šutirao? Mislim, lepo od njega, da proigra, u redu. Nije Roy Hodgson za to. Pa to, ako hoće da igre, vrate, kao Englezi 80-ih, vrate, to je idealan trener. Samo bunar, brate. Loš igrao sada ovu utakmicu jako. Čeo, sad brani sve, brate. Šta menjati? Evo šta ćemo na poluvremenu da menjamo. Krenut ćemo s ovim ovako. Tri izmene, odmah. Pozdravim, dobroveče, brate. A ne, on je mat, brate, više.
Bjelsu. A brate, imaju stolice, brate, slobodan, šta? Sve brani dalje realno. Nadoše mi gol u drugu minutu. Bravo, već. Učenički potis. Ajmo, Lazić. Ovo ti je posljednja šansa u životu. A dobro, mora se nekada izgubiti. Ne može se sve pobediti. Tako je, kako je. I dalje smo ok, drugi smo na tabeli. Tako da držimo se fino. 13 utakmica, još dve. Ćemo da odigramo tamo polusezonu. Jagodić isto ne trenira dobro. Uf, rat pa javor, brat. Hmm.
Izgubio sam 1-0. Ne vredi. Borio se, ali dali mi gol u drugu minutu i to je to. Baš nije htelo. Ma daj, brate, u petom minutu, rođače. Brate. Ne, nisam pametan, brate. U petom minutu, realno, brate. Pa ne znam, vidit ću, ne mora da znači. Ali u petom minutu, brate. Na sredini terena. Kako se nerviram sada. Dva crvena kartona na dve utakmice, 37. pa sad u petom. Aman.
A glup karton, brate. Prost glup karton, ne vesel život. Baš glup karton. Ne, daj mi još jedan crveni, okej. Okay. Da probamo nešto izmjenama, ali sumnjam. A ne mogu ni da centriraju, brate. Kakva su ona bacivanja, brate, ne razumem. Ne vredi sve, raspala su cijela igra. Čabe menje, ne vredi. Crveni, brate, u 5 minuta. Eto.
Bez veze, oko da nisam ništa ni igrao. Katastrofa. Završio si. I dve nedelje. Ne verujem. Mislim da nije. Mislim da nije. Mora da otvori. Gde li napadač, idiot to je? Marš. Prva stvar, Jagodić, marš. Druga stvar. Mora, šok, terapija. To je to, mi deci paliću. Ne, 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 paliću tamo posle. Brate, šta je bre ovo? Od ovo javar je prvi na tabeli, stvarno su najjači. Iskreno nisam, sad u ovoj stanju tima, stvarno. Sve osim poraza bi mi stvarno bili iznenađenje na ovoj utakmici, najiskreniji. Ali, one dve utakmice, vrat, kakva nesreća.
A to je to. To je taj fudbal menadžer, to je taj život. Ne može se svaka utakmica ni pobeđivati. Ali u najgore momentu gde utakmice su mi ove došle, u najgore moguće. Pa nisu dobri baš. 4 nerešene, 1 poraz imaju, tako da nisu baš dobri. Tako je. Đorđević. Katastrofa. Što kao da ne igri u fudbal više. Bukvalno, kao da ne igraju fudbal. Jao. Penal. Crveni. Ne, igri. Baš u njih. Znači, realno. 3 crvena kartona, vrat. Znači, ne veru, vrat.
Pa, nema pojma. Znaš šta, nekad jednostavno se desi taj pad. Nije uvek tako, ali ovo je smešno. Zašto mi se ovo nikada ne dešava kad igram ove Engleze? To mi je nevjerovatno. Pozdrav Veljku. To ono što mi je nevjerovatno, ovo mi se nikada nije desilo ni u 20 kecu, ni u 20 dvojici. Ja vam kažem, ne, jako mi je čudno. Baš čudno. Golovi u drugoj minuti i penali, vrat. I crveni kartoni. A dobro, nema da se, ajde. Tako je, kako je. U najvezi, da li smo, drugi smo na tabeli. Javor ima 10 bodova više vidim. Ali kako igram... Ne valja. Pa, ne znam. Baš ne znam. Ne bih znao. Podignemo ih malo. Ajmo još ovu utakmicu i to je to za večeras. Možemo da presečemo. Možemo da presečemo. Neću da kažem to. Ne. Malo Stefan. Pa išlo je dobro, sad ne ide baš najbolje, ali to tako mora. Nećemo, 8. novembra stiže 23. Protiv Loznice, da možemo da se vratimo na pobednički kolosek. Šta radi, živi? Nema, sad je jedno gol protivnika postao začaran, a meni iz prvog šuta ovako daje gol. Realno jest. Još je ovo i puno. Šta je ovo bilo, brate?
Kuku. Dobro, bar napada, ajde. Dobre su ocene za sada u prvih 10 minuta. Ali opet se razumemo, selekcija fudbalera sa free transfera. Sad će padne neki crveni. Gde si, Miloše? Jedino ovako, brate. Što je najcrnije, Paliću, ti free igrači, kad malo bolje pogledaš sa igračima iz druge ligi, uopšte nisu lošiji od njih. Opa, krenuli golači. Idemo. Pogledajte ovo odbrane. Prazan gol. Promaš. Bilo realno, brate. Yeah. Gde si, Delije? Pa bilo je dobro, sad je došao malo onaj period. Loše igre, tri poraza za redom. Crveni kartoni. To me je preseklo, ali bukvalno. Prva utakmica crveni u 37. Druga utakmica crveni u 5. minutu. Vrat. I to sve protiv jakih timova. Rad i Javor, brate. Naravno sam izgubio. Znači, realno do sada sam trebao da vodim minimum, ali minimum 2-0. Minimum. A dao sam gol iz penala. Bravo, Kostić. Pa na tom sam putu, Delije. Na tom sam putu, iskreno. Ušao sam iz treće u drugu. Dugo sam bio prvi. Onda sam vezao, mislim, tri poraza. I sad sam drugi. Ali nisam jedini. Imam isti broj bodova. Kao Javor. Vidjet ćemo baš sad kad se završi utakmica. Evo, treći sam. Imam isti broj bodova kao Rad. A Javor ima 10 bodova više. Javor će bude šampion, to nema šanse. Javor kida. Osim, može njima da se desi. Da i oni kasnije im padne forma. Nije nemoguće. To je to. Što je uzraženjeno prezime, me vraća u život, brate.
samo. Ima mnogo, vrat. Uroš Vukićević, idemo. Ne može, Javor kida, brat. Javor je ovde, sine, kao Real. A nema Barcelona. E, neću sutra petak, sutra igramo pucačino, sutra se snima i ovaj stream za televiziju. Tako da sutra pucamo, sutra je Shatterline. Igrali smo ga već jednom, ovaj, besplatna igra što dolazi iz Ukrajine i stvarno je dobro pucanje. Tako da ćemo to da cepamo, ovaj, to ćemo sutra. Ali bit će menadžera sigurno sledeće nedelje. Ne znam baš da li će biti za vikend, ali sledeće nedelje bit će sigurno. Ako ništa drugo, bar da uvedem ovaj ofku u prvu ligu. Bar toliko. Mislim, neću imati baš vremena. Mislim, imat ćemo se ovaj da uvedem ofku u prvu ligu. To će biti misija, ali za više od toga pitanje je. Dolazi mnogo novih igara. Neću imati vremena da igram Football Manager. Stvarno. Pazite, ljudi, 8. Novembra izlazi Football Manager, izlazi Sonic i izlazi Skull and Bones od Ubisofta. Znači, tri hita u istom danu. Brate. Što znači Football Manager ujutru, a uveče Skull and Bones. A Sonic, sorry Sonic, bro, brate, za tebe nema mesta. Preskočite loptu. Biće sigurno. A to Zvezdu i Partizan u životu ne bi više uzimao. I ovo ne znam što sam uzeo da igram, samo se nerviram. Inače ne igram samo Engleze. Ono. Baš nemam neku preteranu ambiciju ove sa našim ligama i to. Pogotovo što, znate kako, sa ovim našim ligama, što kaže tim nekim težim, jako je teško meni da to streamujem. Zato što bi, ne, ja ovde najviše samo preskačem. Ja pripremim tim pred stream i onda igram, da bi vi gledali utakmicu. A znate sami da se tako menadžer ne igra. Na tome to je u suštini najveći problem, što bi ja sam morao da sednem, pa da gledam, pa da klikćem i to bi onda bilo dosadno, da bi ceo stream bio da ja ne razgovaram sa vama, nego da ja mozgam. Znači to je najveći problem menadžera, što ja moram da igram ovako da bi bilo zanimljivo. Inače se menadžer nikada ovako ne igra kao što ga ja igram na streamu, nikada. To znati sam. Gol! Šuljegić je samom sebi dao gol. Bravo, bre. Bravo. Kroz ruke mu je prošla lopta. E, Bože, Bože. O, sad se iskupio.
Trajković odigrao utakmicu života. I ovaj Kostić. I ovaj Metallica, brate. Imaju Metalliku. A znaš ti ko je? Može, može. Ja sam to radio sa Ofkom, ali to ono, sediš na gajbi i polako igraš sve, a ne ovako klik, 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 to ne može, brate. Najluđe, sad odjedno neke stative, milion stativa, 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 to je najjače. Boga mi, Bato, upao sam u krizu rezultatsku, ali izgleda da se čupam. Bravo, 10. gol. To je to. To je najgore, bre. Well done, lads. To, držim se. Držim se, dobro. Mislim, realno, kad se prođe ovo, ide onaj play-out i play-off. Znači, treba budem u prvih 8. Pa, ne tako, sad budem 8. Ali, fora u tome što prva dva ide direktno, znači, realno, 4 kluba se bore za ulazak. Mnogo lakše nego iz treće lige, gde je samo jedan. Tako da vidit ćemo u sledećem sejvu šta će da se desi. Postoje dve varijante, ili ću da uđem u prvu ligu ili ću da polupam kompjuter, dakle postoje samo te dve varijante, ali vidit ćemo šta će od svega toga da se desi. U svakom slučaju, Aleksandar Trajković pokidao čovjek, 9-8 rejt. Nikad više u životu neće odigrati ovakvu utakmicu, verovatno. Ljudi, ovdje ću snimim poziciju, već je 12.20, znači ja ustajem u 7, sutra u 11 su vesti, nemojte da zaboravite, tu ću da najavim i giveaway koji će da bude sledeće nedelje, o tome sam pričao. U 6 očekujte recenziju, danas sam bio vredan pa sam i radio recenziju za igru koju sam vam sinoć igrao, ili ti Metal Hellsinger, i onda ćemo uveče od 9 najverovatnije da krenemo da pucamo u Shatterlane-u. Tako da, društvo, želim vam laku noć i vidimo se sutra već u jutarnjem programu od 11. Laku noć i prijetno.